Dobroveče, dragi poštovaoci rada benda Ničim izazvan i dobrodošli u drugu epizodu preslušavanja našeg EP-a Pokorimo noć. Prošle nedelje slušali smo naš prvi singl Mesto za prve poljupce, a sada slušamo našu drugu pesmu Jer te više ne volim. Uživajmo! Elem, nadamo se da vam se pesma dopala. Preplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na ono zvonce kako biste bili obavešteni o svakoj sledećoj pesmi koja bude izlazila. Hvala vam što ste i večeras bili sa nama i vidimo se za 7 dana na isto mesto.